to je bilo pre mnogo godina, mislim mnogo, 10, jel? 10 tačno. Između ostalih je gost bio i Uglješa Šetinac i onda sam sa njim popričao ispred malo i tako i uzeo sam mu broj telefona koji sam dao tebi i onda znaš kako ide. Uglješa, druže moj, mi ćemo tebe sada streljamo. Nema drugog, ja mislim, rešenja. Znaš, inače ćemo da tako plivamo u moru nekih, filmova ni o čemu, ni o kome, zbog čega, znaš. A Šetinac ima taj dar, izgleda. Pa slažem se, da. Pravo da ti kažem, svašta si pričao, nije ni zgodno, mora neko za primjer da se Pa ne, za pisca je dobro da pisac života počne tek kad mu se završi život. Najbolje za pisca je da bude streljan. Vi ovo slikate? Ma da. Pa ćete i to da uzmete, što da nećemo? Ajde onda da krenem s nekim, Aha, nećete da vam pričam... Jel imaš želju neku, ajde. Imam, može, muzikicu bi volio, ja volim muziku dosta, može. Pa eto, moje misli, moje osjećanja žele da čuju nešto od Bartoka Bele, ako je moguće. Može. Jedan prosvećeni panker, jedna pankeroština u duši sa sve tim outfitom, koji ne znam da li je menjan, nisam ga dugo video. Nije, eto. Kakvog smo čoveka ubili? Dobro, ajde polako. Lakše se braniti smehom nego otvoriti do kraja ono što je već otvoreno kao rana u njegovim delima. Moram da priznam da ja volim tu vrstu duhovitosti i tu vrstu zatvorenosti.